Jedan dolazi iz Pirota, drugi dolazi iz Beograda. Vladan Manić iz Pirota, Luka Aleksić iz Beograda. Kreće prvi Vladan Manić. Golubica, Šaban Šaudić, prva pesma. Vladan je u timu kod Marije Šerifović, a ovdje su drugar 1 i drugar 2. Drugar na kvadrat, kako god. Dobro, svi nešto svirate s njim, pevate ili šta? Ja sam klavijaturist. Klavijaturist, aha. Dobro. Pa da vidimo kako vam to spremio. Može? Mislim da će biti to. Ajde. Žalilo se srce golubici belo, još je ludo volim, al' joj reći ne mogu. Žalilo se srce golubici belo, još je ludo volim, al' joj reći ne mogu. Neka je, neka živi, neka živi život svoj. Ako je srećnom čini, ne moram da budem s njom. Neka je, neka živi život svoj. Ako je srećnom čini, ne moram da budem s njom. Nema na čemu, drugi put, Vladane. Idemo dalje iz Pirota za Beograd. Luka Aleksić. Zašto mi veruješ kad noćas sve je lako? Dođi sutra, Željko Joksimović. Ako vino kaže volim te, ovde je brat. I reči te ne zaslužuješ, i zato molim te dođi sutra kad vino protegne. Dođi sutra kad krenu istine. Možda sam drugi čovek kad jutro svane, i nisam čovek za tebe. Dođi sutra, noćas pamet kraća je. Dođi sutra kad glave ohlade, jer možda drugi neko od mene polije, i nisam čovek za tebe. Vlada, dođi sutra. Do sada je prolazio kako, pitam rođenog brata? 066. 066? Od nule, pa 66. Jer možda drugi neko od mene polije, sam čovek za tebe. Jer možda drugi neko od mene bolji je, i nisam čovek za tebe. Bravo, Lukice! Hvala, hvala, Luka. Ponovo idemo do Pirota. Vladan Manić, momak, kao što rekao, ima 20 godina. Medeni mesec, koje si vere, nevero moja. Malo pokret pesma. Foršpil je tu. Tu je, naravno. A i pesma, pevanje. Nemoj reći da, da lažu dušma nikada kažu mi da si opet bila si. Tvoje istine, laž bi se stidela, moja oka dva sa njim su te videla. Tvoje istine, laž bi se stidela, moja oka dva sa njim su te videla. Tvoje si mene, čiju ikonu držiš na zidu, jedino tebe mogu da pitam na koje nebo grešnice idu. Koje si mene, nevero moja, i čiju ikonu držiš na zidu, jedino tebe mogu da pitam na koje nebo grešnice idu. Ajmo! A on je veseljak! Jeste, po prirodi. Jel' tako? Ume da ono zaigra, da, da uzme bakšiš. Naravno. Da, tri na karte da plati PDV. Pa dobro, baš ako mora. Sudbina je zla, koncept poglašila, kada si u moj život zakorašila. Tvoje istine, laž bi se stidela, moja oka dva sa njim su te videla.
što je istine, baš bi se stidela moja oka dva, sa njim su te videla. To jesi mene, nebero moja, iši u ikonu, držiš na zidu, jedino tebe mogu da pitam, na koje nebo veštice idu. To jesi mene, nebero moja, iši u ikonu, držiš na zidu, jedino tebe mogu da pitam, na koje nebo grešnice idu. Hvala puno. E, prođeš na tri pesme, a nema ni jedno glasa još. Ti nisi ti više. Bijelo dugme, a i ti me iznevjeri. Što mi je najbolnije, nikom na svijetu kao meni nije. Liju mi teške novembarske kiše, a ti ne pitaš kako mi je. Jer ti nisi ti više. Više ličim ovako na mečku Božanu nego što sviram klavir. Kaži da me varaš. Kaži da me ostavlja. Kažu mi da si zavoljela drugog i da ti ništa moje drago nije. Tastari dok moja drugarica i koleginica igra. Biće još. Ponela ih se Sanja s atmosferom 3-1. Laste mi ne dolaze, ne mirišu mi zubuli, aj ti me iznevjeri. Jedan. Hvala, hvala momci. Pet. Šta kažu brojke? Ne, ne, pet, pet, ne, četiri, ne, dva. Mnogo toga se izdešavalo i sada je kraj. 4-2 u korist kandidata koji je pevao na poziciji 2. Dakle, Luka Aleksić odlazi u baraž. Hvala. Iz Beograda ima 20 i koliko? 4. 4 godine, dobro, hvala Luka. Ja sad ne znam šta se sad tu desilo. Neka, kako? Malo se upalilo pa se ugasilo. Bosanac je glasao. Glasao je. Glasao, glasao si, je. Aha, yes. Dobro, tri 4-3. Glasa za Vladana Marića, Pirot, malo, malo Srbija. Dobro večer, dobro Bosanac, volio bih našo dobro večer. Izvinjavam se samo me. Ali Bosanca milion puta, pa ne možeš ovako da stiskaš. Ja, evo, vidi, gledaj. Nekad se upali, nekad se... Brate, udari, pa šta je problem? Pa šta je problem? On je moćo sam. Sad Moćo si. Miki, izvoli. Vladane, to večeras nije bilo... ti si se trudio. Ono što se promenilo u odnosu na prošli krug, ja sam videla tu želju i borbu u tebi. I to podržavam, samo što ne izađe ono što treba da izađe. Nije on Vladan, on je Čapa. Dobro, Čapo. Ne izađe ono što treba da izađe i to se meni nije dopalo večeras. Što dobro. Se tiče... Hvala. Zubara, stomatologa, meni se to dopalo. I pogotovo drugo, ja sam ti u drugoj pesmi dala i ti si meni vrlo specifičan i originalan i zato sam ti čast nagradila glas. Luka, pa gde su one devojke u backstage-u? Nisu mogle da dođu. Ali doći će.
ako prođe. Šta vidi, ako ne prođe. Đole, izvoli, Đole. Kandidat broj 1, branim se ćutanjem. Kandidat broj 2, prva pesma mi se nije dopala, ali mislim da je druga pesma onaj put kojim bi ti trebalo da ideš. Ova pesma ti je legla apsolutno. Sve si uradio kako treba. Dobro. Hvala. Znači, dovoljno da ti dam glas. Mili, ti si promenio ovaj... Da, ja sam promenio zato što u jednom momentu je kandidat broj 2 imao 6 glasova, a ja siguran sam da to nije za 6 glasova. Nije imao 6, imao je 5. Mi nismo imao videli. Imao je 6. Kad sam ja vratio, imao je 6. Nije, pa nije Ana. I posle kažu ja određujem. Ana nije dala glas. Dala je Ana. Dala je Ana 6 glasova. E, to je to. Onda sam povukao. Da. Ali ovo... Tako. Znači, zbog toga sam povukao glas. Gledaj, El Čapo. Reci mi jednu stvar, kad smo bili nešto na lajvu kod Đorđa, ti si bio tamo, tako? Ja ne mogu slušati. Gledaj, ovaj pevač ovde i onaj koji je pevao na lajvu, to nisu dva ista pevača. Znači, ja ne znam šta ti se dešava, da li ti hoćeš ovde da previše pokažeš čak, evo, neke trilere za koje ja sam pitao Snežu i Bosanca, rekao sam, gledaj, ovo zvuči neukusno, da li to tako treba? Ne, Sneža je rekla, ne, ne ide taj triler. Nije neukusno, samo je pogrešno, nije neukusno. Pa dobro, ali meni zvuči neukusno. Za kraj, na primjer, pesme. Hoću da ti kažem, previše dočaravaš, imaš sve elemente, imaš izgled. Ja sam te slušao, brate, tamo na live-u ti razvaljuješ. Opušten, nasmejan, bez tog grča, bez ičega, brate, samo pevaj i nema problema za tebe. A ovo, ovo izgledalo kao u afektu nešto da ti pokušavaš da nam dočaravaš, preteruješ i o sve i jednostavno ništa. Kandidat broj 2, dobro je, mislim da je realno glasano. Dobro, Sneža. Pa mogu i 6. Pa ništa ne bih imala... Posebno da dodam kad je u pitanju kandidat broj 1, sem što mislim da bi možda neke druge pesme ti bolje ležale, ali dobro, ja nikako ne mislim da dovodim u pitanje rad Marije Šerifović, jer ona to zaista razna. Snežo, ja sam bio na toj probi i slušao sam ga. Pevo je za 3 glasa sada, a na probi je pevo, ko što Mili kaže, drugi pevač. Da, drugi pevač, pa 6, ono onda, onda neću dalje komentarisati, jer što se tiče kandidata broj 2, dala sam ti glas zbog druge pesme, jer negde mislim da je to fah koji tebi leži i kojim bi, kako Đorđe reče, putem trebalo da ideš dalje ako prođeš. Dobro, ajde, Bosanac. Popoviću, ne smijete to raditi. Kako je pjevao na probi, kako nije pjevao na probi. Jer onda odaberi 20 pjevača koji strašno pjevaju na probama i neka uđu u finale i zdravo. Jer jednostavno sad nabijate... Ja sam samo potvrdio Milijevu konstataciju. Milije uopšte ne zanima kako je pjevao na probi, ja sam to čuo. Tako, a dobio je 3 glasa. Vi ocenujete ono što čujete sada u emisiji. Znam, ali... Možda, ja kad bi verovatno seo obojicu negdje u kafiću, ja bio oduševljen svim elementima koje uopšte ne slušam. Mi smo ovde isto pod stresom. Jer će nam se on posmijehnuti, Cesa će reći da će uzeti motku, Marija će donijeti bilju, ovi će skakati i tako dalje. Prema tome, mi smo također pod jednom odgovornošću, da li ćemo biti sljedeće godine ovdje, mnogi neće. Ali nije bitno to, ja znam da... ću biti, a sad ko neće, on nek se javi sam. Prema tome, vi vodite računa da dobro pjevate, da dobro nastupate, da poštujete 5 miliona ljudi koji vas gleda, kao što i mi to radimo. Ne! I ti kao član žirija moraš da poštuješ kandidate i da daješ glas onako kako treba da daješ glas, a ne da se zezaš i da praviš ovde sprdnje. Da pritisneš. Nemoj to da radiš. Da pritisneš. Dobro, ja odo, pa ti vidi šta ćeš. Pritisni. Ajde, Ana, izvoli. Nemoj sad, posle ide. Ide, moram. Posle ide. Dobro, pusti ga, nek ide u WC, malo nek se stiša. Ajde, Ana. Ma sve su već rekli, nemam stvarno šta da dodam. Mogu ja nešto da kažem, ako nije problem. Ne, čekaj, prvo mi. Ti hoćeš da kažeš nešto? Ja se slažem sa sobom. Čuti bre, zubar tamo i... Cece, zvoli. Lepo je pitao što. Tiho! Pa ne, rekli smo mu kad mi završimo, pa neka kaže, dečko, nikakav problem, nego da mi kao... Ja lično mislim da se ovde strašne stvari dešavaju kada je glasanje u pitanju i kontradiktornosti. Biramo, znači nismo samo usredsređeni na vrhunsko pevanje, nego na celokupni doživljaj
koji oni na nas ostavljaju, utisak u stvari. Tako je, tako je. I sada se neko nađe kao član žirija da nalazi manu, a dali smo jednom kandidatu koji je pre toga bio sve vreme u falšu, dobio šesticu, sve vreme u falšu, niko se nije bunio, ajde, dali smo dečku šansu. Ko je taj kandidat? Odmah kaži ko je taj. Ne, bravo, o tome pričamo. Pa Sneškin kandidat. Šta? Sneškin kandidat, koji je bio u falšu, koji ima oscilacije, dali smo mu zbog te energije koju je dečko doneo na scenu. Ti je glasala za... Ne, ne, ne kažem ja ništa loše, ljudi, ne shvatajte kao nešto loše. Žena pravi parametar, pustite. Ocenjivali smo nešto što je dečko ostavio na sceni, nismo se bazirali da li je tačno, da li je perfektan thriller ovde, nije onde. Da li falš koji se desi i falš koji je, kako ja kažem, intenzivan, to nije isto. Ne, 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 nisi me razumela, ne date mi da završi. Ceca je rekla da je stalno bio u falšu, da se razumemo. Samo da završi, pustite, ona pravi parametar. Ne date mi da završim, ljudi, ne mislim ništa loše, samo pričam o načinu glasanja. Onaj mladić, nema veze što nije moj kandidat, ne zaslužuje ljudi da ispadne, a mi se bijemo oko trećeg glasa. Moramo da imamo toliku svest. Nije bre fair, nije ljudski. Drugo, što se Luke tiče, jel tražimo zvezdu? Jel tražimo teenage zvezdu? Jel se trudi kao amater? Slušajte dokle je došao, gledajte. Vašom i mojom zaslugom. Jer tražimo takav izgled, takav model, zašto ga kasapite i saplićete? Dajte mu 6 glasova, dajte mu motiv da razvali sledeći put. Šta vam znači? Pa koga kasapi? Samo sekund. Zašto pričaš u množini? Molim te samo sekund. Hoće li vam ruka otpasti ako pritisneš to? Daj mu satisfakciju i vetar u leđa. Pa jesmo dali? Ništa drugo ne mislim. Pa jesmo dali? Pa i u džepu. Ja pričam o toj deci objektivno. Prošli put je imao satisfakciju. Ajde, ajde sad ja. Ali ljudi, vi sad gledate neke banalne stvari. Pa nije to, mi ovde prema drugim kandidatima. Za ovo sad nisi u pravu. Ja te pitam nešto, Ceco, izvinimo. Reci, molim. On je bio u prošlom krugu. I dobio šest. Jel prošao? Pa ja ne kažem da nije. Pa to nije bila satisfakcija da sad bude još bolje. Dobio je 6 glasa. Tako je. Dobio je 6. Dobio je bila satisfakcija. A koliko si dobio, samo moment, koliko si dobio u drugom krugu? Dobio sam 6, a ja moram kažem, meni je ovo sve satisfakcija. Ja uživam svakim sledećim krugom i ja se trudim da budem bolji, jer meni je ovo kao finale. Svaki krug tako gledam. Ne, nisi ti u pitanju. Čekaj, čekaj, samo moment. Koliko si dobio u drugom krugu? 6 glasova. U trećem krugu? Isto 6, ali moram da kažem samo što sam hteo da kažem, nisam bio najbolji sad. Generalno, Vladan i ja smo komentarisali, mnogo smo dugo čekali, umorili smo se od čekanja, iskreno. Ako, ne morali smo se od čekanja i nekako nam je opala energija totalno kako smo sebi. Ali to je vaš problem, Vladan. Čekaj samo momena, druže moj, pa ja sam čekao 18 godina da Ceca dođe u žiri. 18 godina! Nisi ti bio uopšte loš. Niti je tebi falila energija. Stvar je ovde... Samo ti kažem. Stvar je ovde, hoću ili neću, od strane pojedinaca. Poenta je da vas mi uzdignemo i damo motivaciju za sledeći krug. Vi učite ovde sa nama. To je poenta ovog formata. Grešiš, Ceco. Nije istina. Ma ne grešiš. Ma ne grešiš. Čekaj, čekaj, čekaj. Čekaj. De grešiš? Ne, ne, evo sad ću ti reći gde. Pa šta ćemo prema drugim kandidatima? Šta ti imaš da kažeš kada sletiš i prođeš 4 vremenske zone ili ona, ili ja, ili on, ili ona, izađu i pevaju? Pa šta me briga, on je u toplom, ima da jede sendvič i da čeka svoj red. Ali o tome se radi. Ma što se baviš time što je on rekao? Zašto se ne baviš ovim što sam ja rekla? Hoćeš time što si ti rekla? On je dete, on je klinac. Kandidat broj 1 ne može da dobije treći glas. Pa ti si ga osakatio. Tako je. Zato što je Makedonac bio bolji od njega, a ispao je. A šta sa Aleksandrom Mladenović? Imam svoje mišljenje. Ona je dobila 6 glasova. Ne kažem tebi, Đorđe, nego Miliju. Ja kažem, zato mu nisam dao glas. Aleksandra Mladenović je 6 glasova. I sad trebamo i njemu da damo 6 glasova. To nije pravedno. Ako se pojavi kao ona Nenad Osmanović i Aleksandar Mladenović, to je 6 glasova. Ti pričaš, pa to nisu bre za poređenje pevači, svako ima svoj način bre. Pa svi se porede ovde, svih 200. Pa šta se bore? Znači, neko peva operu, fantastično, ovaj drugi ne zna operu, treba glavu da mu otkine. Ako peva operu za 6, dobit će 6. Ako peva operu za 3, dobit će 3. Ma to su različiti fakovi bre muzički. A moramo biti objektivni. Ma mi gledamo personaliti. Ne, mi ocenjujemo šta su pokazali. Da li je 6 ili 3? Ili 2? Samo ovena da kažem nešto. Ovo je, dragi gledalci, 4. krug. Tako je, nema... Ja tvrdim, Ceca,
u sedmom, osmom ili devetom dobija infarkt garantovano, prema tome Aco Đokoviću, celu bolnicu hoću da dovedeš od sledećeg kruga, radi ljudi, pa dobit ću infarkt 100%. Ajde, ne mogu više da se dajem. Ništa, ajde, u baraž oboje, ajde, zdravo. Dođenja, prijatelj. Boris. Hvala. Baraž obojica, pa fair play na kraju, da vidimo ko će se sve naći u istom, moći će da se mnogo jasnije i kristalnije sagleda ta slika. Do tada još jedan par je preostao, pa srećno.